Sanja, Saša, vi ste u emisiji rekli da je IPM paket odličan, pa me zanima da li pored biljne ishrane jedete piletinu, junetinu, sir, jaja, to jest proteine životinskog porekla. A za Miroljuba imam pitanje, šta je po njemu isplativije držati farmu krava u Šumadiji ili kafiću u Beogradu ili Novom Sadu? Ajde prvo vi pa ću ja. Šta je isplativije? A bolje farma krava. Od krava nećeš imati problema, a kafić ako otvoriš tu će ti dolaze svakaki ludaci, pa ćeš imati problema. Tako da možeš ti od kafića da napriš možda više para, ali ćeš štetu imati nenadnog nadivu koju nećeš moći parama da nadohandiš. Znači, bolje da živiš u prirodi da imaš farmu krava. Ako dobro organizuješ posao, ako imaš neku staru sortu krava, kao što je krava buša, pa to izreklamiraš, i krava da pase, možeš da napraviš dobre pare. Šta je to neka sorta? To je stara sorta krava. Čija, naša ili? Pa ona je bila na našim prostorima. Sad, ne znam da li je ona autohtona, verovatno jeste, da su tu nekada živjele te krave, ali one su vremenom nestale jer se koriste ove drogirane krave koje imaju veliki, koje se kljukaju hemijom i onda daju puno mleka i brzo izrastu, znaš. A ove te stare sorte buše, ima neki tip u Vojvodini koji je to krenuo da proizvodi. Tako da, ako se to izreklamira, to meso je mnogo ukusnije od ovih drogiranih krava. Samo što je, te krave nisu tako velike kao ove, ali su mnogo zdravije i meso je ukusnije i tako dalje. Tako da krave pre nego kafići. Znači, krave pre nego. A što se mene tiče, pa ja iskreno piletinu ne jedem, junetinu nekad, sir uglavnom. Mnogo volim sira da jedem i tako da to je ovo.